interesantan način da se proslavi, evo, jedna godišnjica škola, ovog puta jubilej 55 godina postojanja. Kada je direktorka najavila, rekla je da su u pitanju dva autorska filma koji su đaci sami pripremili. Odakle ideje i šta, o čemu se radi u filmovima? Ideje smo dobili s time što ovih dana i to nasilje i nasilje preko interneta je veoma aktuelna stvar i samo se dešava oko nas. Mi smo hteli svima da prenesemo tu poruku šta trebaju uraditi i kome se obratiti ako se nađu u sličnoj situaciji. Znači, praktično filmovi su namenjeni vašim vršnjacima koji su aktivni, ajde da kažemo tako, na društvenim mrežama. E, su oba filma o tome ili ima drugu tematiku? Uglavnom, u oba filma govorimo o tome šta trebamo uraditi ako se nađemo u nekoj situaciji. U prvoj, ako nas maltretiraju u školi, a u drugoj nešto šire kao trgovine ljudima. A ko je sve radio na filmu? Na filmu radili su učenici ovogodišnjeg 7. 8. razreda i oni učenici koji su u prvoj godini srednje škole. Da li ste imali neku pomoć od strane nastavnika? Da, naravno, imali smo pomoć od strane nastavnika i od strane direktorke i mislim da je to stvarno bilo dobro. I ti si 8. razred, odakle interesovanje za ovu vrstu multimedije, s obzirom da ja pretpostavljam da imate širok dijapazon interesovanja, ali film je evo interesantna stvar. Pa da, pa hteli smo da bude malo specifično, da našim vršnjacima pomognemo ako im se nekad desi nešto slično, da znaju kako da odreaguju. Koliko vam je bilo potrebno da uradite ovaj oba film? Pa prvi film, otprilike oko nedelju dana.